Po prvi put na izložbi Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova svoje radove predstavili su samo vajari ovog udruženja. Skulpture ljudi, životinja, dinosaurusa, rezbarije u drvetu i metalne konstrukcije krase hol Staropazovačke pozorišne sale. Ovo je angažovana skulptura. Ima tu neke poruke i to volim da radim tako da se, ako se može, ako uopšte umetnost može nešto da promeni, pa bar koliko toliko da utičemo na to, da iniciramo neko da se čitanje, najjeftinije avanture. Ja nisam od onih što uzmu cepanicu pa je odcepaju, nego nađem neko drvo koje je onako interesantno, u kom ja pronađem nešto i onda od toga nastane neko delo. Svoje skulpture izložilo je 7 vajara: Dragan Đorđević, Miodrag Nikolić, Rudolf Rudi Cetinić, Milan Krković, Dragoslav Aleksić, Milan Radumilo Meca i Pavle Opačić. Postavka je retrospektivna jer predstavlja dugogodišnji rad vajara ovog udruženja, tako da je publika mogla prepoznati svaki pojedinačni opus skulptora koji nosi jedinstven pečat svog stvaraoca. Svaki pojedinačni eksponat ove izložbe nosi duh i energiju njegovog tvorca, a naša je privilegija što možemo da osetimo stvaralački zanos, muku i trud koji su potrebni da se rodi jedno delo, umetnikovu predanost i istrajnost i napokon zadovoljstvo što delo zaista živi. Jer životni impuls ovih umetnika istovetan je njihovoj stvaralačkoj snazi. Predstavljena dela bogatog skulpturskog jezika i jake sugestivnosti posetioci mogu videti do 28. aprila.